Evo, Milice, kraj godine je konačno 2020. Kako su vaši utisci o cijelog godine? Ja sam izbacila konačno u saradnji sa klinikom Jolly klinikom, lip gloss. Ja sam toliko srećna i uzbuđena da ja vama ne mogu opisati. Sad sam pričala, sad sam gostovala na televiziji i ispričala sam i toliko sam srećna, oduševljena sam kako to ide. To je jedan mali trailer, jedno 14-15 sekundi, tek treba da izađe posle nove godine. Bočica je fenomenalna, ja jedva čekam da imam svoje lip gloss i da devojke mogu da kupe i da ga koriste. Kako će to sad izgledati? Gde ćete vi to promovisati? Hoćete li imati neke promocije van Instagrama i van društvenih mreža budući hoćemo, da ovakva situacija trenutno? Hoćemo. Ja se nadam da će ova situacija već u 2021. da prođe i da ćemo imati prilike i da budemo i da se okupljamo i da promovišemo, pošto nisam samo ja izbacila lip gloss, Dušica Kodević je izbacila i taj njen šajmer za telo, tako da glavni odgovorni krivac za to je naša zajednička prijateljica Neda i njena Jolly klinika, jer ona je u saradnji s nama i to poželjela da uradi kao i nas dve, i nekako jedva čekamo da se nešto dešava, da ne ima neko uzbuđenje i da se nešto radi. Znači, bit će tu neke zajedničke saradnje, u stvari, odnosno zajedničke promocije na to sam mislila. Kada je nova godina u pitanju, tačnije ovaj doček i sve to, verujem da ćete u kućnim... Odoh sutra na put. A idete na put? Tako da, odoh u moj voljeni Istanbul. Sjajno. Ja, dete ne ide u školicu i onda ja da budem 24 časa sa njim ovde ne mogu, bolje da šetamo tamo taksimom, Bosforom, da idemo na brod, da na Kapari čaršiju. Ja volim Istanbul, Istanbul je moj drugi grad, obožavam ga jednostavno, tamo mi ne treba nikakav PCR test i sada se ja zamajavam s tim. Odlučili smo da dočekamo novu godinu zajedno, prvi put sami. Kako Stefan to podnosi, što se sami 24 sata snimi? Kako to njemu iz njegovog ugla izgleda? Pa mislim da on uopšte ne znam šta se dešava, njemu se toliko sve udovoljava, da, on je još mali, njemu se toliko udovoljava, njemu se skidaju zvezde sa neba i svo to moje društvo koje je prisutno, svi mu titramo. Znači, svi izigravamo od majmuna do krave, konja za jahanje, igra se sa nama, stvarno, svi ga ljuljaju, svi ga, ne znam, jednostavno njemu ništa ne treba i on ne osjeća nikakvu potrebu za nečim drugim. On je dete koje ni ne želi nekad izađe napolje jer mu je super u kući. Ja ga molim, evo nedelja baš, ja ga molim celi dan, ajde ne, on u gaćicama, bos, majčici, mamo, da si igramo, jeste, da gleda crtiće, to je nešto neverovatno. Pa dobro, to je sjajno. A kako je vama da budete 24 sata i tata i mamo? Teško. Jeste? Jeste. Šta vam najteže pada? Pa najteže pada kad nema ko da te zameni, 5 minuta da odmoriš dušu i da kažeš, ajde, zađi samo s njim na pola sata sada, ja pospremim, ja sve to pospremam kad on zaspe ili ujutro kad on ode u školicu, ali spasi me tako ta njegova školica, vrtić, zabavište, kako ga god zovete, što ja njega ostavim tamo i onda mogu da se posvetim i malo sebi, malo više. Sad nema vrtića, znači zato idete na put, yes, da se lepo. Koliko ćete ostati tamo? Pa samo par dana. Do Božića ćete već biti nazad? Ma da, pa posle nove godine smo. Šta se planira za Božić? Pa da budem, to je jedan od lepših dana. Posle Stefanovog i mog rođendana zaista obožavam Božić. I bit ćemo kući. Pravit ćemo rusku salatu, ručak veliki, poznati društvo ili ćemo otići kod neke drugarice, ali ćemo isto to praviti, pošto ja to volim sve da seckam, njih to sve mrzi. Ali najlepše je kad porodica nije tu i nije blizu, najlepše je sa prijateljima pravim provesti. Milice, čini se da je uzbudljiv period pred ovom i ja se nadam da ćete sve izgledati onako kako si izgledala. Pa znaš šta, hvala ti puno, divno si. Ja se nadam da hoće, ja verujem i knjiga će da izađe, ako
Bog da, čekat ćemo da se ova korona malo smiri, jer ja zaista želim veliku promociju, kao da bude svadba koju nikad neću imati, jer znaš, ta ježim se, i već to sam se ježila na svadbe. Nikad ne reći nikad. Pa dobro, ali to nije sad nešto, moj cilj, krajni cilj je da ta knjiga bude baš super i fenomenalna i neka jedna velika pouka za devojke i žene koje su pretrpele svašta, neka nasilja, iživljavanje, manipulacije i sve ostalo, tako da to će biti puno pogodati. Ostaje u nasilju 2020. godine, ja ti želim na sreću novu godinu i godišnji sve praznike i da se lepo provedete ti i Stefan Istanbul. Hvala također svim gledalcima, sve najljepše za novu i puno zdravlja i sreće i ljubavi.